poslednjih nekoliko meseci naš gost je bio vrlo često na stranicama vodećih časopisa, dnevnih novina i elektronskih medija. Advokat Nenad Vukasović je sigurno jedan od vodećih advokata u Srbiji. Bio je branilac u vrlo ozbiljnim i vrlo teškim slučajevima koji su se ticali i ubica premijera Đorđa Đinđića i Imbana Stambolića i pokušaj ubistva na Vuka Draškovića i na Ibarskoj magistrali. I kroz te slučajeve došao je u žižu interesovanja dela javnosti koja se bavi tim delom, tom profesijom. Ja bih danas hteo da osvetlimo malo karijeru i doprinos gospodina Vukasovića našoj advokatskoj i društvenoj praksi. Dobro nam došli, gospodine Vukasoviću. Hvala, bolje vas našao. Vi ste još pre 30 godina počeli sa radom u sasvim drugačijoj službi, u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Da vas ispravim, pre 37 godina. Pre 37 godina. Posle 15 godina rada u policiji, da tako kažemo, prešli ste u advokaturu. Kako to izgleda, ta promjena u životu jednog pravnika, sa jedne strane na gde ste hapsili, gonili kriminalce, na drugu stranu gde ste sad u situaciji gde ih branite? Pa čujte, dragi moji, svaka promjena nosi sa sobom i nešto pozitivno i normalno i nešto negativno. Čovjek uvek mora da sagledava ono šta ostavlja i ka čemu ide. Ta jedna dilema koja prolazi kroz vaše pitanje, a koju sam čuo do sada stotinama puta, gde su me ljudi pitali kako sada sa jedne strane, do juče si bio pa gonio, a sada braniš. Ja uvek imam jedan vrlo jednostavan odgovor i mislim da tu nema nikakve prevelike filozofije. Ovdje je pitanje dokaza. Dakle, ono što je bitno za jedan sudski postupak i njegov začetak ili konačno završetak koji će rezultirati presudom da ili ne, osnovno i centralno pitanje je dokaz. Ako toga nemamo, onda ne može ni postojati ni pravosuđe kao tako u smislu jedne ozbiljne institucije, državne institucije koja mora biti treći ugaoni kamen svake civilizovane i demokratski organizovane države, jer se onda sud postavlja u ulogu onih koji ispravljaju i prepravljaju dokaze. E vidite, na toj tački ispravljanja, prepravljanja, pa čak u nekim slučajima sam bio svedok, sakrivanja dokaza, ja sam tu bio beskompromisan borac. Nisam dozvoljavao da takve stvari prolaze i jednostavno borio sam se do kraja u granicama i mogućnosti koliko ja kao pojedinac mogu. Dakle, nema tu velike, kako bih rekao, nekakve filozofske sada rasprave u pitanju, naravno u pitanju etike, morala, znate, kako to sad duše gonio sad. I on, kada sam gonio, tada je bio potreban dokaz za ondašnjeg tužioca, za ondašnji sud i taj dokaz je morao biti čist, kako ja kažem, kao Dumitrovski potok. Sada, kada sam na ovoj strani, ja isto tražim od države, od svih državnih institucija, a to su stotine ljudi koji rade na jednom slučaju, da mi iznedre i donesu dokaz ovakav kakav je kao vaša fascikla, koja mora biti potpuno jasna, nepomućena, nema nikakvih začkoljica, nema nikakvih zagrada, nema nikakvih senki. Nećemo ništa da pretpostavljamo, nego kada nekome sudimo i dosuđujemo kazne kolika je tolika, pa čak i one maksimalne, savest svih nas mora biti dovoljno mirna da smo učinili sve što je na nama, a da smo ispred sebe imali dokaz do te mere istančan, do te mere izglečan kao dijamant, da jednostavno drugačije nije moglo da se prestoji osim osuđujućeg. Ako nema toga, dozvolit ćete, postupci se moraju ponavljati, a nešto mora ići i u koš. Poslednje vreme se vodi velika polemika oko toga koliko će tužilaštva, koja se baš nisu slavno pokazali u dosadašnjem sistemu, da se snađu u ovom novom sistemu kada oni dobiju mnogo velika ovlašćenja, da vode mnogo veće ovlašćenje u istrazi, mnogo veće ovlašćenje u samom postupku, u onom operativnom delu prikupljanja dokaza i svega. Šta vi mislite o tome? Koliko je to ta anglosaksonska praksa prilagodljiva nama? Pa ja ću vam reći nešto, znate, mi smo evo godinama i decenijama, mi imamo jedan običaj, a to je da, u redu, ja nemam ništa protiv anglosaksonskog prava, ali mi moramo da znamo da su svi mi rasli, ja govorim o mojoj generaciji, pa i generacije pre nas, pa rasli na nemačkom pravu, takozvanom kontinentalnom. I sasvim je sigurno da je anglosaksonsko pravo nešto novo. Mi ga prepoznajemo kao profesionalci i tako dalje, ali to je nešto novo što treba da uđe na ove prostore. Tužilačka istraga sama po sebi, ona nije toliko loša, samo je pitanje kako će biti sprovodljiva.
u kojoj meri će tu biti laviranja, u kojoj meri će tu biti raznih krivina, me razumete, raznih reka, ponornica koje će negde ući ispod pa se negde tamo pojaviti, a da mi kao branici nećemo biti u mogućnosti da to pratimo. I koliko će možda biti još više zloupotreba institucije pritvora koja je kod nas postala i političko oružje često? Čak i to, ja neću da budem toliko sekantan i da napadam odmah tužilaštvo da će potpasti pod uticaj ili jurisdikciju politike, ali ako je danas, ja tvrdim otvoreno, danas vam je pravosuđe jednostavno stvar politike. Me razumete, politika je do te mere inkorporirana u pravosuđe, u tužilaštvo, pa čak i u unutrašnje poslove, da je to više dozlogrdilo, to više ne predstavlja ono što svi očekujemo, da to bude jedna samostalna institucija, taj treći ugaoni kamen ozbiljne države, iz čega će svako od nas imati određenu dozu sigurnosti u zemlji u kojoj živi, da neće biti gonjen zbog toga što nekome palo na pamet usled nekih političkih zamerki ili ste smetali nekome u njegovom poslovnom aranžmanu, a on je dovoljno jak gore u policiji. Kako će to da ide? Ja sam pomalo skeptik, ali to je moj stav. O tome bi trebalo tužilaštvo samo po sebi da progovori, a koliko vidim to se odlaže, nije to sad što se govori od nove godine, to je trebalo još odavno da krene, pa su tražili odlaganje, ne bili se oni pripremili za tako nešto jako ozbiljno i ja ne znam u kojoj meri tužilaštvo i kako radi. Koliko ste vi iz advokature uključeni u sve to? Ja nisam. Koliko vas slušaju? Ne mislim, uopšte služba advokature kao profesija? Pa ja mislim da se advokatura u dovoljnoj meri ne sluša. Znate, mi imamo tu i tamo svoje predstavnike iz komore, ali mislim da to nije u dovoljnoj meri kao što je na zapadu, ako se već držimo anglosaksko prava, gde je glas advokata se dobro čuje. Ja ne kažem da mora svako naše mišljenje bude uvaženo, ali su oni neprikosnoveni u tom smislu da prisustvuju tim sastancima, da budu uvaženi članovi tog jednog pravosudnog sistema. Dakle, sudstvo, tužilaštvo i advokatura, to je jedan neraskidivi trougao. Kod nas mislim da mi nismo dosegli još tu jednu tačku u kojoj bi advokatura bila jedna tačka tako ozbiljna da se ništa ne može događati, a da ne bude prisutan neko iz advokature. Pokušava se, prave se neki koraci, ima neki pomaka, daleko od toga da je sve ostalo na nekim starim, ima, ali to još nije u dovoljnoj meri, apsolutno. Znamo za još neke vaše angažmane koje su u poslednje vreme, društvene angažmane koje su u poslednje vreme počeli da budu, da se pojavljuju. Do skoro su bili pokriveni, možda svesno, možda nesvesno, određenim velovima, tajni. Recite slovo. Kako vi vidite društvenu ulogu, svoju društvenu ulogu kao advokata i svoju, da kažemo, društvenu ulogu kao masona u ovom našem današnjem društvu? Pa, vidite, ja ću odgovoriti prvo direktno, znači tet a tet. Ne vidim zašto se razdvaja moja društvena uloga kao advokata i moja društvena uloga kao masona. To apsolutno nisu dve potpuno odvojive i dve nezavisne celine. Ja ne mogu biti u toku dana advokat, boriti se za određene principe u pravosuđu, boriti se za određene pravne institute, da oni zažive, da počinju da dobijaju na svojoj težini, a onda u nekim večernim satima da se pretvorimo u nešto drugo, kao onaj doktor, znate već na koga mislim, doktor Jekyll. Dakle, ja nisam čovjek sa dva lica, nisam čovjek sa dva života, nisam čovjek sa dve duše. Ja sam jednostavno građanin ove zemlje, smatram da sam dostigao jedan određeni ugled u ovoj zemlji, a moja pripadnost masonima je isto tako moje lično opredelenje koje je sastavni deo mog društvenog života. I ja to apsolutno ne odvajam. Dakle, ne mogu podvući crtu da sam s jedne strane kao građanin i kao advokat jedno, a da sam kao mason drugo. Da vas pitamo čisto privatno, često, kako je došlo do toga da postane član masonske? Pa jednostavno, kao i sve u životu što se dešava, dolazi putem kontakata sa ljudima. Masonerija, odnosno bratstvo ili kako hoćete loža koji sada pripada, svi mi znamo u ovoj zemlji ko je ko. Znate, i kod masona nije bitna brojnost, nego je bitan kvalitet ljudi. Ljudi su procenili da bi spadao u krug ljudi koji bi bio dostojan da bude i član bratstva, da bude član lože. Imali smo razgovore, svoje vremeno, još poodavno, ja sam pristao na to, dao sam svoju saglasnost, ja nisam vidio tu nikakvu divergenciju, nikakvu suprotnost onoga, onome čime se bavimo u toku dana i tako sam i... Skoro je bilo vrlo neobično da ljudi kažu javno da su masoni, a vi ste, koliko znamo, pa, da, i na visokoj funkciji u masonima, funkcije velikog kancelara, velike lože. Sad, i...
tu će neko da zameri, neko će da podrži, vi sami znate da o svakom pitanju uvek imamo dve strane koje različito misle i neko će biti protiv ovoga što ću reći, neko će biti i saglasan. To pitanje isticanja moga imena kao velikog kancelara u okviru lože, to jeste velika funkcija, ali ja sam drugi čovjek po vertikale i za velikog majstora, apsolutno ništa ne šteti. Ja ne znam šta bi štetilo mom nekom društvenom ugledu. Baš naprotiv, ja mislim da moj društveni ugled doprinosi i ugledu lože kojoj pripadam, pa samim i tim se ne može reći da su masoni ljudi, neki Bog zna kako i Bog te pita odakle, koji se sastoji u nekim mračnim prostorijama, nešto tamo pričaju, šuruju, niko ne zna šta rade i da od jedan put se tu dobija jedna skrama, jedna opna, nečega što je potpuno nepoznato, pa čak i možda zaverenički ili ne znam kako bi to nazvao. Sa druge strane, pošto pričamo potpuno otvoreno. Potpuno otvoreno, slobodno. Koliko može da pomogne, primjer, jednom čoveku pripadnost? Ljudi često pitaju pa misle da čovjek može toga da dobije veliku korist, osim moralne, osim te ljudske, humanističke satisfakcije. Koliko može da ima i koristi od toga? Što je, eto, pa, tako... Da kažem, moja iskustva govore da to nije profitabilno, nije nešto što može doneti profit ako mislite na to direktno. Više mi donosi moje ime kao advokata, to je ono čega ja živim, što doprinosim, to nekako moje znanje, umeće i tako dalje, u što ljudi imaju poverenja, te moje godine i decenije rada kao advokata, a s druge strane, pripadnost masonima je samo jedan, za mene, jedan stepenik u društvenoj hijerarhiji više. Dakle, ja iz toga tu ne podvlačim nikakvu crtu, niti stavljam znak jednakosti, pripadnost masoniju. Ko misle da uđe u masoneriju, a da bi time izvukao određene benefite, taj se grdno vara. Nema tu nikakvih benefita u smislu materijalne neke koristi, da bih ja, pa to apsolutno nije tačno. Jednostavno, poznajemo ljudi, pa po Bogu i među masonima postoji neko koji ima neki problem. Taj bi mi se možda javio i ne znajući da sam, nego bi došao na nekakvu preporuku, primjer radi vas ili nekog drugog ili trećeg, a da ja ne bi ni znao da on pripada loži. U loži kad se sustavi sa nekim ukoliko imaju problem, pa normalno je da će se obrati meni koji sam u prvi tu uz bok i da mi kaže, slušaj, ne, da imam takav i takav problem, može li se nešto pomoći? Onda mu ja kažem, dobro, stop, ovo nije mjesto ovdje za razgovor o tome, dođu u kancelariju i tada prelazimo u onaj, ajde da kažemo, svetli deo ove priče, pošto se masonima stano stavlja neka tama, stano se neki je mrak tu. Stoji i fama o tome, o tim znacima raspoznavanja, o svemu tome. Može li nešto se zna o tome? Pa zašto ne, pazite, ja ne mogu da vam sad otkrivam tačno kako ide lozinke i tako dalje. Ali to je nešto što je arhaično, nešto što postoji hiljadama godina, na kraju kraja zašto to menjati? To ništa ne utiče na rad same lože. Lože je živi organizam. Ona nije kostur, ona nije nešto okamenjeno, ona nije fosil. Ona živi, ona se giba, ona vibrira i ona je jednostavno sastavni deo društva u kome živimo. Gde mi imamo odnos? Bez obzira na naš pojedinačni, gde svaku u svojoj profesiji doprinosi svojoj ličnosti, mi ovde kao bratstvo, dakle kao loža, imamo odnos i prema društvu u smislu jedne ljubavi, zemlje u kojoj živimo, u kojoj radimo, smo pripadnici ovoga naroda i normalno da imamo jedan apsolutno i do kraja, verujte mi, pozitivan odnos, kako prema državi, tako prema crkvi. Pritom, mi se ne upuštamo u diskusiju, dakle, crkvu ostavljamo crkvi, svi smo vernici, dakle, ovde nema ateista, i s druge strane, ostavljamo državi političarima i tu se ne mešamo. Ukoliko neko želi razgovor s nama, vrata su otvorena u smislu konsultacija, neću da kažem, ali i mogu i pomoći. Uvek smo spremni da se nađemo svakome na ruku. Prema tome, nismo nikakva crna, zabrađena braća koja su apsolutno odvojena od društva, niti smo fosilizirani i živimo sada nekoliko hiljada godina nazad. Potpuno normalni ljudi koji žive ovaj život u ovom društvu i želimo na sve moguće načine da pomognemo. Gospodine Vukasoviću, hvala vam za razgovor. Želim vam još puno velikih slučajeva, naravno ne sa tako bolnim posljedicama po naše društvo, ali ja se nadam da ćemo pozitivnim po vašu karijeru. Hvala što ste me pozvali i ja se nadam da ćemo ipak jednog dana isplivati sa tim da se o masoneriji ne govori i ne razmišlja. I to ne bude jedan slučaj, nego da bude deo ovog našeg društva. Tako je, mi smo deo ovog društva kao pokret nerazdvojiv i prema tome mi živimo.